Pod sloganom Novo doba, 16. po redu, Festival nauke održat će se od 4. do 6. maja na Beogradskom sajmu. Koje nam izazove donosi ovo novo doba? Ko će sve učestvovati na ovogodišnjem sajmu? E, to pitamo našu lepu gošću, Ivonu Ivošević, koordinatorku programa. E sad, da li ću ovo uspeti da kaže? Ekspert tinejdžeri. Sam dobro rekao. Jeste, dobro. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, dobro nam došli. 3 godine nije bilo, je li tako? Tako je. Zbog korone, da. Pa ja bih rekao da ste imali baš dosta vremena da se pripremite za ovogodišnje. Da, imali smo vremena dosta da se pripremimo, ali vidimo da su i drugi imali dosta vremena da se pripremaju, tako da nikad više prijava nismo imali za učesnike od ove godine. Znači svi su jedva čekali. Ajde onako generalno kažete šta možemo da očekujemo. Pa, taj festival nauke, često ga zovu sajam, zato što se od ovih godina poslednjih održava na sajmu, bio je na različitim mestima, pa ljudi se nekad malo zbune. To je taj isti festival nauke, jer je ove godine 16. po redu. U ove 3 godine imali smo jedan mini festival koji smo održali na Adi pod nazivom Naučni piknik i to je bilo super da se pripremimo za ovo i da opet naše učesnike malo motivišemo. A ove godine smo imali ogroman broj prijava i nažalost morali smo neke i da odbijemo. Što se tiče tog glavnog programa. Mi pored glavnog programa imamo još nekoliko programa u tim programima. To je jedan od tih je Ekspert tinejdžeri, čiji sam ja i koordinator. Sama reč kaže, tinejdžeri učestvuju, tinejdžeri dolaze to da gledaju. A kako, čime vi privučete pažnju onih koji treba da dođu da gledaju? Pa, ovo nema nigde drugo. U stvari, u škole su počele da organizuju male festivale nauka, baš zato što su dolazili kod nas i gledali, zbog toga smo mnogo srećni. Ja sam ove godine i obilazila te festivale nauka, kako bi ih pozvala na naš festival. Školske? Da. Školski uzrast. Jednostavno, deca žele da se bave naukom. Nije to da ne žele i oni stvarno jedva čekaju da dođu i da vide to, jer u školama ne mogu to baš u toj meri da vide, kao za jedan dan na našem festivalu. A to znači, to su neka deca iz nekih škola koje su im omogućile da se bave naukom. Je li tako? Da, ali ne samo i on. Ima puno profesora. Ja, pošto radim u školi, jasno mi je to da nije to baš nekad i nedostatak sredstava, nekad i nedostatak vremena u školi da profesori se posvete svim učenicima kako bi oni videli te eksperimente. I onda je ovo izvanredna prilika da svi i koji vole nauku da se bave i oni koji samo uče u školi neke stvari pa žele da vide to na primjeru, mogu da vide u jednom danu. A Ivona, da li nam, recimo, možete ili smete otkriti ti eksperimenti su verovatno najgledaniji. Tamo se svašta dešava, ta čuda neka naučna. Dajte nam otkrite neke od tih eksperimenata koji se mogu videti. To je za posetioce najinteresantnije. Svi koji nas znaju, znaju da mi imamo mnogo eksplozije i mnogo vatre. Dobro. Ali ove godine nije samo te prirodne nauke da su uključene. Mi imamo zanimljive eksperimente iz društvenih nauka. Naprimjer? Vračara. Vračara? Da, koji sam pripremaju sa filozofskog fakulteta. Dobro. To je veoma zanimljivo da iz tog nekog naučnog ugla, ali društvenih nauka, otkrijemo neke eksperimente koji isto mogu da budu zanimljivi kao i vatre i eksplozije. Šta radite vračara? To ćemo da vidimo sve. Nećete da kažete. Gleda u dlan, gleda u šolju. Gleda u dlan, ali postoji jedan naučni metod koji stoji iza toga. Oni će vam otkriti. Oni su društvenjaci, ja sam prirodnjak. To znači da dolaze i roditelji sigurno puno sa decom. Pa da, roditeljima je ovo super prilika, pogotovo za te manje neke uzraste, jer i roditelji nauče da izvodite neke eksperimente. Nisu svi eksperimenti oni koje samo mi možemo da ih izvodimo. Postoje mnogo eksperimenata koji roditelji posle sami sa decom mogu da rade i da ih zainteresuju. Dobro, za ove društvene nauke eksperimenti ja vam predlažem za sledeći festival Flašku magiju. Jeste, to je interesantno. Vidjet ćemo. Ili ono što kažu Crna svadba i to je isto. Šta ti je to? Dobro, a se vratimo malo na ovu fiziku, hemiju. Na prirodne nauke. Da, prirodne nauke. Pustimo ove društvenjake. Šta će ovih godina izazvati po vama najveću pažnju? Pa, pošto sam ja koordinator Ekspert tinejdžera, ja verujem u svoje pravila možda i najviše, to je jako dobra stvar zato što vršnjaci objašnjavaju vršnjacima. I onda kad dođu ta deca uzrasta, znači od 13 do 19 godina,
nekako postavljaju lakše pitanja. Razumeju se najbolje, da. Da, a jedna dobra stvar je zato što dosta tih eksperimenata prati gradivo iz škole. Tako da oni kada se vrate u školu mogu da pokažu to znanje pred nastavnicima, da dobiju dobre ocene, tako da to je sigurno za njih mnogo zanimljivo. Znači, ko dođe na sajam, petica za garantovanje. Ja verujem, ko bude poslušao... Iz jedne lekcije. Nije baš iz jedne, zato što 11 škola učestvuje, 110 učenika. Nek nauče od svakog, to je već puno lekcija. Dobro. A je li ima nešto za one koji su mlađi od tinejdžera? Mlađe tinejdžere ili decu? Da, imamo nešto što se zove mala zona i ona je predviđena za tu decu oko 5 godina koji mogu nešto da razumeju. To nam spremaju baš program samo predviđen za njih. I za roditelje, naravno, koji opet mogu da im pokažu. Znači mi da dovedemo unuke. Može. Super. Dali ste mi dobru ideju. Jer ima nekog iz inostranstva. Da, imamo i kao naučni šou koji nam izvode iz inostranstva i naš naučnik Milan Popović. To je nešto, ja to kad predstavljam volim da kažem da je to neka kombinacija stand-upa i prirodnih nauka. To je veoma zanimljivo jer oni na sceni izvode taj šou od 45 minuta, pokazuju baš nauku, ali na neki šaljivi zanimljiv način, teatralan. Znači gluma, nauka, sve u jednom. Razumeju gledalci šta je stand-up, slobodno im objasnite. Ja mislim da je, pošto je malo izraz koji se u poslednje vreme često upotrebljam. A koliko ti puta često kažeš narativ? Dobro. Pa je li objašnjavaš? Ajde da, ko će pre? Koliko u principu je komplikovano napraviti toliko takvu manifestaciju sa tim eksperimentima, za eksperimente je potrebno, ne znam, sastojci, ovo, ono, to nešto košta i tako dalje. Je li to zahtevno? Je li se to može spakovati za par meseci ili je treba ozbiljni rad da bi se festival nauke na ovaj način predstavio? Pa ja volim da kažem, mi festival živimo čitave godine. Mi festival živimo čitave godine, mi se čitave godine pripremamo. Jednostavno, to je samo 800 učesnika po smeni radi. Znači, mi imamo oko 1600 učesnika koji trebaju samo da prođu, ne pričamo, znači o posetiocima. Samo učesnici kojima mi moramo, logistički je mnogo teško. Znači, samo majice koje učesnici nose već su veliki posao, a da ne pričamo o nabavci i hemikalije i svih ostalih stvari. Naravno, mi moramo da vodimo računa tu i da se ne desi neki haos. Pa to kažem, sad nešto, neka bezbednost. Naravno da je bezbedno, čak i MUP Srbije učestvuje u našem festivalu kao učesnik. Kao učesnik, tako da ono što bi ja... Šta oni pokazuju? Što ja mislim da je najzanimljivije, mnogo fakulteta učestvuje i ovo je izvanredna prilika za one koji ne znaju šta žele da budu kad porastu. Mogu da isprobaju te fakultete. Nije kao da samo dobiju informacije gde se nalazi fakultet, koliko poena i slično, nego mogu da isprobaju više fakulteta i onda mogu stvarno da odluče, aha, ovo mi se najviše sviđa, ovo im želim da se bavim. U kojim to halama se dešava na sajmu? Hala 3 se dešava taj glavni program i taj mala zona koja je za najmlađe, a u hali 3 ja se dešava naučni šou i moji eksperti nejdžeri. Moram nešto da vas pitam, je li se dešavalo nekad u praksi na prethodnim sajmovima i da neki eksperiment ne uspe? Je se onda on ponavlja dok ne uspe? Naravno, to se uvijek dešava. Mi radimo ovako neke mini festivale tokom godine i uvijek nam bar jedan eksperiment ne uspe. To je sasvim normalno. Tako je i došlo do najvećih naučnih otkrića. Aha. Neuspehom. Neuspehom. Na početku neuspehom. Dajte nam, na primjer, kojeg ne znam. Pa ja mislim, mikrotalasna pesnica je otkrivena tako što je nekom vojniku se istopila čokoladica u džepu. To nisam znao. Na određenim mestima, tačno po toj nekoj talasnoj dužini. Super, radio stanici u vratu. Od koliko do koliko? Četvrtak, petak i subota, to su ta tri dana. Znači četvrti, peti, šesti, od 10 do 7. Međutim, ja bih napomenula da školske posete, ako još neko nije već prijavio decu, trebaju da se najave, jer je to veća grupa ljudi kako bi dali neki predlog za termin da ne bi se stvarala ogromna gužva, da ne bi čekali. Svi mogu da uđu, ali da ne bi čekali. I to su najčešće četvrtak i petak, ali subotu nekako zovemo porodični dan i tu, znači, porodica povedu malo komšije, svi dođu i to je baš onako malo manji ima broj tih školskih posete. Ali školske posete obavezno da se najave kako bi mogli da učestvuju u naučnom šou, jer to se dosta ranije rasproda. Ajde da vas pitamo nešto, pošto smo nas dvojica. A je se plaća karta? Da.
koliko košta? Karta za pojedinačne... A što te to briga? Karta za pojedinačne posete je 750. Za tako nešto vredi platiti svaku cenu? Si novinar ili si naučnik? Nisam. Pa jel mi pravimo ovo zbog nas dvojice ili zbog ljudi koji nas gledaju? Ne, nego pravimo zbog gledalca. Pa ne moraš da pitaš baš za cenu. To nije nikakav problem. A šta je baš za ljudi koji nas gledaju, njih to ne interesuje. Pa interesuje cena karte. Onaj koji hoće da dođe na taj festival nauke će platiti svaku cenu. Jel, rade, budi profesionalan. Izvinite, koliko košta karta? 750 dinara je pojedinačna poseta, a školske posete imaju popust na 600 dinara i naravno nastavnici na neku količinu dobijaju kartu. Koliko posetilaca očekujete? Pa preko 20.000. Ništa, mi vam želimo iz sveg srca da svi eksperimenti uspeju, da imate puno posetilaca i da mladi, kako kažu, preko 20.000 i da... Preko 20.000. A ti povedi unuke. Ja ću povesti unuka.